U nekadašnjem parku Rakete, ulici 7. juli, poznatom i kao Pulijev park u Boru, održan je 8. vremeplov nastup borskih muzičara Aleksandra Nikolića Ringa i Tomice Mančića, koji na ovaj način održavaju sećanje na vreme kada su se mladi Borani sastajali u gradskim parkovima i zabavljali u zvuk akustične gitare. Dobrava noć, prijatelji, dobrava. Stotinak posetilaca svih generacija imali su priliku da se podsete na pesme koje su bile izuzetno popularne 70. i 80. godina prošlog veka. Ja mislim da nema šta da se priča, samo da se pogleda okolo ovde, ko dolazi u parku da sluša sve ovo i da vidi. Tako da je to sve rečeno. Oni sami to kažu. Nekada je sve ovo kompletno okupljenje u parku izgledalo potpuno drugačije i to je ovo na neki način spomenar na to vreme. Ne znam, nema neke razlike. Samo što smo, eto, malo sad smo krenuli na struju. Inače, ranije smo na klupe i onda zna se da, šta ide dalje. Koliko vama, ljudima koji dolaze ovo da vide, znači sve ovo što se organizuje? Za to bi morali da pitate nekoga od njih. Oni će sigurno da kažu, jer da im nije lepo i da se ne vraćaju u mladost, ne bi ni došli sigurno. Koliko je za vas ovo jedan povratak u mladost? Uvek se, čak i kad prođemo kroz park bez ovoga, vratimo se u mladost. Jedan od razloga što smo danas ovde je da, jeste da se vratimo u mladost i da ove mlađe generacije malo animiramo. Nema više toga, kako bih ja rekao. Retko se sreću deca koja sa gitarama provode vreme u parkovima. Mi se trudimo da vratimo to vreme malo. Ovde su se pogotovo u ovom parku dešavale prve ljubavi, prva pijanstva, učilo se da se sviraju gitare ovde, tako da nas jedno lepo vreme seća na ovaj park nas seća na jedno lepo vreme. A imamo oca i ja jedan još veću motivaciju, nas dvojica ove godine slavimo 25 godina od kada sviramo zajedno i to nam je ovako još veći motiv da okupimo ove ljude. Veče u Raketa parku imalo je i humanitarni karakter jer su prikupljena sredstva za pomoć Boranima kojima je neophodna. Na vreme plovu su, osim Ace i Tomice, učestvovali i mladi koji sviraju akustičnu gitaru i koji su na svoj način predstavili najveće stare hitove koje traju i danas.